Dobar dan, dragi gledaoci, stigli smo do kraja još jedne radne nedelje. Ali naši poznati ne miruju, pa tako ni mi. Zato vam donosimo nove priče iz njihovog života u nastavku. Mladi i talentovani dizajner, ali i pijanista Stefan Đoković predstavio je svoju novu kolekciju za proleće i leto 2022. A naravno, mi smo se našli u prvim redovima na modnoj reviji. Evo koga smo tamo zatekli, a šta nam je i on otkrio. Hvala vam što ste došli, Ivilej Gonsan. Osjećam se super, evo, atmosfera je stvarno divna i evo, na ovaj način, uz puno uzbuđenja, predstavljamo novu kolekciju. Pa, uglavnom iz muzike i nekako, pošto sam dosta noćni tip, jako inspiriše me noć. Tako da, evo, kroz ove modele možemo da vidimo dosta neke srebrne i crne, ali opet za novu sezonu dosta zlatne, glamurozne i roze. Jer ideja mi je bila da posle jednog malo, sad već dužeg perioda, predstavim neke glamuroznije večernje modele, jer mislim da su se dame zaista uželele da iznesu nešto posebno, da li će to biti rođendan ili svadbe ili mature ili šta god, ali se nadam da smo krenuli ka nekom boljem periodu gde će moći da se uživa i u takvim stvarima. Kaži mi, da li imaš neke tvoje modne uzore kada gledaš svetsku? Ne modne uzore, imam prosto neke modne kuće čiji rad pratim ih i kojim sa pozicije umetnika se divim, ali nisam pobornik trendova i u tom smislu se trudim da ne pratim, da smatram trend kao trend je meni jako nelogična stvar, jer to bi značilo da iz sezone i sezone mi praznimo ormare i punimo nečim novim. Tako da mislim, pogotovo čemu nas je dodatno i korona naučila, da ono što kupujemo treba inteligentno da biramo i da biramo nešto što je vanvremenske, nešto će trajati par meseci. Kako bi opisao žene koje nose tvoju garderobu? Mislim da su to snažne žene koje znaju šta hoće i imaju stila. Brand kao brand postoji nešto malo više od 3 godine. Dosta se brzo sve odvijalo od prve revije, koja je zaista bila malo bum, ali mislim da, ne znam kako se tačno pročulo, pretpostavljam i preko društvenih mreža i preko televizije, preko medija. Hvala vam opet što ste tu. Kaži mi, da li planiraš nešto dalje ili ideš postepeno? Planiram i u toku je izrade svakako najbitnije kolekcije projekta koji sam ikad radio, a to je moj debi solo revija na Parijskoj nedelji visoke mode, koja će se desiti početkom jula, i neverovatna mi je čast i privilegija što sam dobio priliku da reprezentujem srpsku modu na najvišem i najbitnijem modnom događaju svake sezone. To je definitivno Parijska nedelja visoke mode i u pitanju je visoka moda ili otkud tu je francuski brend i posto pravila po kojima se svaka haljina radi. U pitanju su unikati, izvode se po 4-5 hiljada sati ručnog rada, tako da, kažem, veliki je projekat, dugačak je proces, ali imam vrlo jaku koncepciju i nadam se da ću moći da pariram ostalim učesnicima, a samo najveće imena su tamo, tako da vidjet ćemo. Ja imam dobar osjećaj. Ali zelena boja? Ne znam da li je boja sezone, ali je boja mog trenutnog stanja i osjećanja. Počelo je proleće, hvala lepo, molim lepo, i eto, ja želim da prizovem neke dobre emocije i vibracije. Što se ovog materijala tiče, vidi se da je on u modi, tako da eto, malo ovoga, malo ono. Koliko često posećuješ modne revije? Ne mnogo, jer oni se obično dešavaju u večernjim satima, a znaš što ja radim, recimo, evo ovako u ove sitne sate? Preslišavam svoje dete, jer sutra obično ima odgovaranje, kontrolni itd. Ja ne izlazim skoro uopšte i mnogo stvarno radim i uživam u poslu. Sad sam, čini mi se, u najproduktivnijem delu svog života kad je posao u pitanju i mnogo volim da se družim kroz posao. I onda mi ovo nije neophodno, ali pošto mi je Stefan divan prijatelj, nisam smela ovo da propustim.
Koliko ti je teško da uskladiš privatni posao? Mnogo, zato mi ovi izlazi trpe. Ali znaš šta, ja sam se, rekla bi se, naizlazila kad sam bila mlada, nekada davno. Tako da, ta vremena su lepa, rado ih se sećam, ali verujem da se više neće baš vratiti u toj formi. Na kraju, dete što je starije, bar moje, moje dete traži moje prisustvo u svim svojim obavezama i svom životu, a ja toliko volim da budem sa njim da uvek to menjam za sebe. Ma kaži mi, koliko te vas uvijek ugledaju na tebi, da li te pitaju za neke stvari? Hvala ti na komplimentu. Ja se uvek trudim nekako da budem i ženstvena, ali nikada vulgarna. I mislim da je to pravo onako da se i oblačite, ali i da se osjećate i ponašate kao dame, da je to taj neki ključ. Naravno, svakome dođe kad ne zna šta će da obuče, kad prosto ono nije mu do nekog modiranja, da kažem, ali drago mi je da, eto, ljudi primete da se dame potrude i ko što si ti rekla, da imam stila, drago mi je, hvala ti. Da li to važi ono pravilo manje je više? Manje kože je više provokativno i može tako lepše da se ukonuje? Da, ja uglavnom tako volim da volim da to isto da privlačno i lepo, ali nikada vulgarno, zaista. Ta granica kad se pređe, onda više nije zanimljivo. I mislim da ni muškarcima to više nije zanimljivo, tako da trudim se da onako bude i da kažemo izazovno, da bude damski i sa merom. Vi niste žena koja krije svoje godine ili proslavljate za klasu? Naravno, pa nemam šta da krijem. Ja sam srećna što sam prvo doživela ove godine, zatim što sam najbolje, osjećam se najbolje ikada do sada, znači ono, potpuno sam zrela, svesna, samosvesna, zadovoljna šta sam u životu postigla, ko sam postala, ništa nisam propustila, nigde nisam zakasnila, imam dete koje ima 16 godina, hvala Bogu, imam živu majku i zdravu sa kojom se lepo slažem, tako da ne vidim razloga zašto bi bilo što, imam samu sebe. Ovi žene vas pitaju koja je tajna vašeg savršenog izgleda? Šta hvala na tom savršen izgled. Ja mislim samo treba čuvati sebe. Šta je to što bi vi preporučili ženama da trebaju da posjeduju svoje robe da bi važila za žene? Ja uvek glasam za dobru kožnu jaknu, ja imam puno kožnih jakni i njih uvek čuvam. I to da bude od kože, a ne od lažne kože, jer onda uvek izgleda bolje i može duže da se nosi. Zatim uvek dobre farmerke, bela košulja, salonka, neka lepa haljina koja godi vašem telu, bolje da je jednobojna jer to se lakše uklapa. Ja volim i cvetne i šarene, ali ono, ja sebi kažem, laskam sebi da ja ipak imam stil i umem da uklapam boje. Najveći broj ljudi nije baš tako vešto u uklapanju i plaši se da kombinuje, zato neka to bude jednostavno. Ali mislim da se za žene haljina je to podeba. I blazer, dobar blazer uvek treba. U poslednje vreme za njeno ime su se vezivali brojni medijski naslovi. Da je zaljubljena, da je razočarana, da ima problem sa kolegom. A mi smo sa Andrijanom Čekić razgovarali o svim tim temama. Čućete u nastavku šta je ona imala da kaže. Svega da te pohvalim. Hvala te puno. Divno izgledaš, kaži mi da li postoji neka tajna. Trudim se da budem srećna i mislim da neko kad je srećan da odmah bolje izgleda. Eto to. Znači to je tajna, dobro. Srećna, rasterećena, to je to. Nekako si uvijek markantna. Evo vidimo i tu tašnicu i nekako vodiš računa sam u tome. Da li je to od numere Kraljica zlata ili je bilo od uvijek? Pa, ja moram prvo hvala ti što si to spomenula. Tašna je poklon od moje snajke, a moja snajka, evo, ima i butik u Beču, tako da super što ste ovo sad i usnimili, da, Karolina Kalista, tako da, ja mislim, volim da imam, naravno, da imam sve što je potrebno, da je meni lepo, ne mora to da bude uvek ni skupo. U stvari lažem, volim skupu obuću, to mora da bude. Ne znam zašto, to mi je neki tik. Što znači da je dobra? Skupo obuće znači da je super?
Pa skupa znači, pa i ne. Čak je često neudobna ta skuplja obuća, ali ne znam, ja imam taj neki fetiš, to je nešto u mojoj glavi. Nije mi teško da izdvojim recimo 700 evra za dobru cipelu, a recimo za nešto drugo ne bi dala 700 evra. Eto tako, ne znam, kao i svako žensko. Malo čudno. A ti, jeli? Torbe, eto vidiš. Eto. A kaži mi, na čemu sada trenutno radiš? Radim na svojim pesmama. To, mislim, i dok je trajala korona, dok nismo radili, često sam bila u studiju i dalje snimamo. Već smo dosta toga i završili. Sad sledi da uradim spotove i da polako izbacujem i ostale pesme. Eto, najnovija je izašla u januaru, Gde je ljubav. Prolazi super, vidim da je ljudi vole i baš mi je drago zbog toga. I eto, na to sam iskoncentrisana, iskreno ti kažem. Da li možemo da očekujemo od tebe neku promenu žanra ili ostaješ u nekim svojim poznatim vodama? Ja sam uvek za da se ide nekako s vremenom, ali da drastično nešto menjam, ne želim. Ne želim prosto da odem u neke zvukove gde posle... Dosta njih je recimo imalo bend, pa su onda promenili žanr i rade recimo sa laptopom. Meni bi to bilo užasno. Prvo, da stojim sama na bini, ne želim. Ja nisam neko ko ume uopšte i da igra, ja sam ona pevačica koja voli da dobru pesmu nekako prezentuje, bez nekih velikih, da kažem, naglih pokreta. Druga stvar, jako volim svoj bend i poštujem svoj bend i poštujem taj rad, da kažem nekako, taj stari sistem koji nikad ne može da izumre, da moj bend stvarno ima šta da svira iza mene, da ja stvarno mogu da pevam, da to ne bude neki playback, a svi ti novi zvukovi zahtevaju da bude playback. Mislim, da se razumemo, lakše bi mi bilo svakako da ne pevam dva sata nego da se nešto kao pušta, ali ne mogu, ne da mi duša. Moram vratiti se ponovno na Kraljicu Zlatu, to si očekivao da bude hit, jednostavno videlo se to da nekako očekuješ. Da li sad očekuješ iz scene, iz tog nekog novog projekta da iskoči neki hit? Očekujem. Da napravi toliku prašinu. Kao što je napravila Kraljica. Da, iskreno ti kažem, kad je Kraljica u Zlatu izašla, ja uopšte nisam očekivala da će imalo da bude sad neki hit, ali lepo je prošla i kako je vreme odmicalo, sve bolje i bolje prolazila pesma i danas je ljudi pevaju i traže. A što se tiče novih pesama, verujem u njih iz razloga zato što biram i teme. Sarađujem zajedno sa svojim kompozitorima, znam o čemu želim da pevam, ne bih nikad otpevala nešto što se meni ne sviđa i mislim da je to i jedini recept da ti narod veruje tebi kao umetniku, pevaču, izvođaču. Kad i ti sam veruješ u to što pevaš, onda je to, nema greške. Ukoliko niste ispratili vesti iz života poznatih, to ćemo raditi u nastavku. Katarina Grujić pre dva meseca na svet je donela devojčicu Katju, a sa svojim suprugom Markom Gobeljićem nedavno je kupila stan od 400.000 evra u jednom od najluksuznijih naselja u Beogradu. Kako su obavili ono najneophodnije, popularni par odlučuje da spakuje kofere i otputuje u Dubaji, odakle je pevačica podelila i prve fotografije. Kako je već neko vreme vrlo posvećena treninzima i želji da se vrati na kilažu koju je imala pre trudnoće, mnogi su nestrpljivo čekali da vide fotografije u kupaćem kostimu, koje naravno nisu izostale. I stigli smo do kraja još jedne radne nedelje, ali i još jednog izdanja emisije WhatsApp. Mi se vidimo sutra u isto vreme na isto mesto kada vas očekuju muzički noviteti. A do tada slušajte Red Radio i čitajte Red Portal. Vidimo se!